Pre svega poželeo bih sreću novu godinu i sve novogodišnje praznike za tvoju redakciju, za tebe, za sve ljude koji ovo gledaju. Prosto u ovom periodu najvažnije je da svi budemo živi, zdravi, srećni. Tako da, eto, uz jednu prigodnu čestitku, tako bi krenuo ovaj intervju. Pa bi se zahvalio tebi na pozivu. Hvala što si me pozvao i što si prepoznao nešto što ja radim, svakako je čast i privilegij. Ja sam Renisević Saša, imam 28 godina, fudbalski sudija. Ovim pozivom se bavim, mislim, ja ga svesno nazivam pozivom, jer to nije ni klasičan posao, nije ni hobi, ovo je nešto što mi radimo, kako da kažem, iz ljubavi. Tako da, kao neki životni poziv, kao, znaš ono kako su vojci nekad pričali, to je način života. Ne bi sad baš toliko išao, ali ima nešto malo u tom. Ove godine će biti, eto, malo sam napravio digresiju, bit će decenija kako se bavim ovim pozivom. Tako da, kao i svi manje više sudije, sve sudije manje ili više, krenuo sam tako što sam igrao fudbal. I većina sudija je krenula tako. Od 7. godine života. I, pa eto tu negdje neke 19. Da. I, pa šta se desilo tačno, da. Sjećam se jednog drugara u srednjoj školi, tad sam bio drugi srednje. On je bio sudija. I on je meni tako nešto pričao o tome. Ja sam u tom momentu još uvijek igrao fudbal, bio sam u mlađim kategorijama, razmišljao sam hoću, neću, da li bi volio, da li ne bi, ne znam šta to predstavlja i nisam tad krenuo. Ali on mi je dosta pričao o tome. I onda u četvrtom srednje, shvatio sam da nisam bio, da budem, pre svega čovjek mora biti iskren prema sebi, da nisam neki talenat u fudbalu, da neću da igram, ne znam nije kakve rangove, da neću od toga da živim. Generalno još ranije sam u životu odlučio, ja ću se školom, da upišem fakultet, se bavim drugim stvarima, ali ta želja u meni da ostanem u fudbalu na ovaj ili na onaj način nikad nije splasnula. I onda sam malo i ponutkan tim drugarom koji mi je pričao neke stvari o suđenju, koji je tad već u međuvremenu bio prestao da se bavi time zbog nekih stvari koje se nadam da ćemo se dotaći i u ovom intervju što je sastavni deo ovog posla. Ostao sam u fudbalu, rekao sam, ajde idem, prijavio sam se neku školu, video sam oglas za školu suđenja, prijavio sam se, otišao sam tamo, ne vidim šta će da bude. I sad je to tako krenulo. Kako se gleda ta tvoja školica, sad neki klinac koji odluči da hoće da bude sudija, šta on sve treba da prođe, šta sve treba da vidi? Da, školica je manje više u nekom smislu univerzalna, u svim gradovima je tako. Krene se prosto od nekog teorijskog dela predavanja, ne znam koliko je to uopšte javnosti poznato, ali postoji jedna knjižica ili pravila fudbalske igre, odnosno koja regulišu pravila samog sporta i mi uvek krenemo od toga. Sudije su, ajde da se ne hvalim, ali nekako najedukovaniji u fudbalskom smislu o pravilima, jel? Što je sasvim i normalno u celom fudbalu i krene se od nekog teorijskog dela, neko određeni broj časova se prođe. To je u mom slučaju tada kad sam ja krenuo trajalo otprilike 5 ili 6 mjeseci, ali se dosta onako razlačilo u smislu jednom nedeljno, znaš, ne brza se. Prosto i nije poenta da se to ovlaš primi, nego da to prosto uđeš u suštinu materije. Pre nego što izađeš na teren, jer tamo ono što se desi na terenu je magija, tamo je čudo, tamo više nema. Nema, možeš ovako, možeš onako, moraš da doneseš odluku u skladu s onim što si u prethodnom periodu naučio ili uradio. Tako da, prilike 5 ili 6 mjeseci pre utakmice. Tvoja prva utakmica kada si eto, pročitao sve te knjige koje si pročitao, kada si otišao, da si prvo bio pomoćni sudija, glavni sudija? Uvijek se krene prvo kao pomoćni sudija, jer je nekako pritisak je manji, kreneš od zastavice, uzmeš, imaš manju ingerenciju u smislu, nije uopšte lako biti pomoćni sudija, da pre svega razbijamo tu zabludu. Evo, ja sam glavni sudija, ali mogu da tvrdim da je pomoćni sudija izuzetno odgovoran posao obavlja na terenu. Sad kada si došao, prođeš mi reći koja je bila tvoja prva utakmica, koga sigurno se sjećaš i kada si uzeo tu zastavicu prvi put u ruke, kada si izašao na teren, šta si uopšte imao u svojoj glavi, kako je protekla ta prva utakmica? Da, moja prva utakmica, sjećam se jako dobro, je bila zapravo prijateljska utakmica, nije još bila zvanična, bila je pripremni period, ovako u ovom zimskom periodu, u Laćarku. I sudile su starije kolege, stariji kolega je bio glavni sudija. Ja sam mahao i onako, dosta velika tenzija, meni, dosta veliko uzbuđenje, trema, moram da priznam, tako je bilo. Da li ću da uradim dobro, da li neću. Onda imaš kao manji pritisak, prijateljska utakmica, nije, ne znači ništa, ali to je samo na varka, ti već posle 5 do 10 sekundi u stvari znaš, došao sam iz fudbala, da u fudbalu nema manje ili veće tenzije, u fudbalu je sve, to je emocija, to je čista emocija. Ljudi kad se skupe ispred ulice, kad igraju,
potpuno promene mentalitete, sklopove i to prosto svako ko se bavi fudbalom mora da razume, mora da zna da ljudi nisu isti na terenu i van terena. Dobar broj ljudi. Da si malo grešaka napravio? Pa jesam, naravno jesam. Jesam. Kako su reagovali, kako ste rekao, pričao si o mentalitetu, da. Kako su ljudi reagovali? Pa reagovali su manje, isto kao i danas što reaguju. kako se da, isto, znači u principu te reakcije su uvijek ono, ne znam kako bi se izrazio, ovaj, pozdrave te lepo, prigodno. Možda se izdesio, pa izdaš što god hoćeš. Da, pozdrave te lepo, prigodno, ali nastaviš dalje, ideš. E, to je ono što je sastavni deo suđenja, sastavni deo fudbala, moraš da naučiš. Su oni tebe u školi, u školici, ovaj... Idite kako, jesu. Učili o tome da ćeš se sastaviti sa tim ljudima? Apsolutno, ovaj, na kako su ti situacije ukazali, sa čim ćeš se dotaći i da li si se dotakao sa svim stvarima s kojima su... Da, e sad... Školica je bila pre 10 godina, ne mogu sad da setim svih detalja šta se tu konkretno dešavalo, ali da su nas pripremali, jesu, mislim, da se ne varamo, svi mi znamo šta znači biti fudbalski sudija i to nije samo kad pričamo ovde u ovom okruženju, nego svuda je to tako. Ovaj, jesu, pripremali su nas zaista da može, ono, svašta se desi i da te starane priče, da te poviju i da viču na tebe i da psuju i sve to i ti prosto moraš da budeš svestan kad dođeš da se baviš fudbalskim suđenjem, da ti to čeka. Pričao, to je, ti si u prvoj ligi Srbije, pričao se znači da su pete lige, opštinske lige, beton lige, i kao što se prokomentarisao, sudija beži kukuruze. Ima li toga i u prvoj ligi Srbije ili je toga bilo samo opštinske? Nema. Moje mišljenje je da toga više generalno nema uopšte na ligama. To je neki raniji, kako oni kažu, vesele 90. period, bio onako dosta učestaliji. Mislim, mi kad smo došli u školicu pričali su nam te priče, ali te priče se pričaju tako nekako rizikom, zato što se nisu često ni dešavale. Desi se jednom, pa onda ide kao, znaš i sam. A toga generalno ima sve manje, što je dobro, što je pozitivno. Bilo je tu dosta promjena zakonskih propisa, ovog onoga. Ne znam koliko ljudi znaju, sudije su danas kad su na terenu, kad obavljaju svoju dužnost, čak i službena lica, što snosi određene obaveze odgovornosti, pa i ljudima kako se ponašaju prema nama kao sudijama, jel? Tako da je to dosta onako, jedna pozitivna promjena se dešavala u ovom nekom prethodnom periodu, ali određena vrsta pritiska uvijek postoji i nikad neće da pobegne odatle. Jer to je fudbal, to je emocija. Neki ljudi, ok, sad već na ovim rangovima, kojima sam ja i živeo od toga, ovo je profesionalna liga, prva liga je profesionalna liga. Znači, igrači su plaćeni za to što rade, treneri su plaćeni za to što rade, žive od toga, nemaju druge aktivnosti i ti moraš da budeš svestan, da nosiš tu činjenicu u glavi. Ali kad nije plaćeno je opet ozbiljna emocija u pitanju. I taj pritisak nikad neće da bude manji, uvek će da bude u tebi, a ono što je suđenje te nauči jeste kako da ga kanališeš. I uspešne sudije, to je moje skromno mišljenje, su uspešne zato što su naučili da kanališu pritisak. Ne postoji osoba koja ne osjeća pritisak, samo pitanje je kako to kanališe kroz sebe i kako hendluje. Kako misliš da jedan fudbalski sudija, da li se on odlučio da bude pomoćni radnik, kakvog karaktera Zanimljivo pitanje. Treba da bude čvrsto karaktera, da znaš šta hoće, da bude samouveren. Moraš da bude samouveren, moraš da znaš kako komuniciraš. Dosta toga se priča danas i dosta neke studije je napisano o tome, što psiholozi, što razne vrste branši koji su se bavili time. Danas je uopšte poznato, komunikacija nije samo verbalna. Najmanji je problem šta pričamo, problem je i neverbalno, odnosno kako komuniciramo. Tako da jedan sudija po meni mora da bude kao dramski umetnik. Znači, prosto da njegovi pokreti tela pokazuju i budu u skladu sa onim što on radi na terenu. To se sve vidi. To i samouverenost i da li čovjek je doneo odluku ispravno ili nije i kako se nosi sa njom. Mi to u suđenju zovemo prodaja odluka, u smislu kako nosiš to što radiš. I to više nije ništa novo. To je zaista tako. Ja apelujem ljude, pogotovo mlađe populacije, ako budu ovo gledali, znači evo, podelite se u dvije ekipe i nek jedan dođe da sudi pa da vidi šta je to. I kad moraš da odlučiš u sekundi kakav je to ono pritisak koji te nanese, da u momentu moraš da neseš odluku i kako se ponašaš i ako možeš nekako da izmestiš sebe van toga da vidiš kako si reagovao na to. E, to je po meni onako esencija suđenja. Sad si spomenuo odluke.
sigurno si pravio i loš odluku, apsolutno, pravio si dobro odluku. Koju god odluku da doneseš, to će nekom smeniti, neće biti pravo. Apsolutno. I kada te 5, 10, 11 igrača kada te okruži u tom momentu, da li ti donio ispravnu odluku, da li si nekad imao ovu situaciju, da li si nekad imao osjećaj straha, kakav se osjećaj da budi tada kada njih, eto, recimo 5-6, Da me pozdrave, da, dobro si ovo rekao. Pa bilo je na početku, ne mogu da kažem da je bilo klasičnog onog straha, jer ne možeš u principu čega da se bojiš, ali neke vrste nesigurnosti, da, na početku, da, moraš naučiti se boriš sa tim. I nije jednostavno to. Okružite 10 ljudi, te okružite 3 čoveka na ulici da malo poviču na tebe, da se dobro izrazi, da malo podignu glas ka tebi, pa ti nije svejedno. A pogotovo na terenu gde te okruži cela ekipa ili svašta nešto može da se desi. Danas to više nije tako. Naučiš, živiš s tim. Tako da drugačije reaguješ. Sad kad me okruže, prosto znam šta sam uradio, znam koju odluku sam donio, znam kako da pričam sa ljudima. Suđenje je jedna psihologija. Znam koju emociju oni nose u sebi, samim tim kad znam čim radim, onda ja znam kako da se postavim, tako da uvek mogu nekako, da li kroz priču, da li kroz najklasičan autoritet, imaš kartone, sudija je uvek ono poznat po tome što deli kartone, to je neka vrsta sankcije za ponašanje prema igračima, znaš kako da reaguješ u principu, više ne reaguje se više na taj način kao imam tremu da će to predati iskobeljam iz ovoga, nego kako mogu najpozitivniji ishod iz toga da izvučem. A primjenjujući i poštujući pravila igre koja nam uvijek tu stoje, ne smemo da ih zanemarimo. Ti si 10 godina u suđenju, možda se reći da si se ti to već snašao i sve to, ali ljudi koji počnu na tebe da tek sude, odsude ne znam nekoliko utakmica i nemaju taj karakter koji ti imaš. Kakvi se karakteri javljaju među mladim sudijama i kakvi karakteri kada se pojavi, ne znam, ono koji hoće da sudi, ti vidiš da je on takav karakter, ti kažeš ok, on može da se popravi, a kakve karakter je nemoguće popraviti. Da, hvala ti na ovom pitanju, zašto se zahvaljujem? Zato što ja bi ovaj generalni intervju voleo onako da suđenje predstavim ono što je iza suđenja. Što nije, što mi svi negde znamo da je suđenje to, sudiš, neko ti vamo psuje nešto vamo, ti donosiš neke odluke, sudija si ovakav, sudija onakav, to je to. Čak i ja danas kad se pojavim negdje, kad me neko pita kao, zaista često mi se dešavalo da prvo pitanje bude jel bežiš, mislim, gde da bežim, ne bija me nikom. Radim posao koji drugi ljudi, ja ga opet kažem, zovem pozivom, ali to je prosto takva vrsta obavez, posla. Zašto sad ovo kažem? Zato što nije suđenje to. Suđenje je nešto drugo. Okej, morate da imate neke, što si ti naveo, kao karakter, vaspitanje, određene odlike ponašanja koje bi trebalo pokazujeti, jer kako tako sudija jeste javna ličnost. Prepoznaju te na ulici kada prođeš, sudio si tim ljudima, publika te prepoznaje, oni će reći, vidi onaj sudija, sudio je tamo. Nije to sad naravno da ja kažem to sad kao pevači, glumci, ili nije to uopšte ni poenta priče, ali prepoznaju te u javnosti. I ti kao takav moraš da odišeš nekim određenim kvalitetima, ali dobra vest je da to sve može da se stekne, da to sve može da se nauči. Sa upornim radom čovjek može svašta da postigne. Ako neko ko gleda ovaj intervju ima i malo želje da vidi kako je to, ja apelujem da dođe da proba, jer ono što ovde naučiš vredi ceo život. Suđenje nije to samo sudiš na terenu, to je pre svega odluka. Kako donosiš odluke, na koji način i koliko brzo, kako se nosiš sa njima. To je isto jako važno, jer ti posle utakmice treba i da dođeš kući i da spavaš i svašta nešto. Kako hendluješ vreme, organizaciju, obaveze, jer nijedan sudija se ne bavi samo suđenjem, to isto ljudi treba da znaju. Jako malo je profesionalaca u suđenju. Sad ne pričam samo o fudbalskim sudijama, nego generalno sudijama na svetu, jako ih je malo profesionalaca. I to su obično sudije koje su prepoznate u smislu da sude svetska i evropska prvenstva. Naprimjer, sudije Premier lige, oni su profesionalci već postali, ali to je jako retko. Znači, koliko vremena uložiš to, koliko porodica trpi, a trpi. I sve to, znači, pored svega toga ti moraš da pronađeš vreme i za treninge, i za utakmice, i za sve, ali to te sve pravi karakterom, pravi te čovekom. Sazrevaš kao ličnost. Nešto što neko postigne za neki određeni period, ja garantujem da bi u suđenju dosta brže taj proces trajao, jer je prosto tako. Ne treba samo se gleda to kao kako si sudio, nego šta dobijaš od toga.
E sad, kad kažem što dobijaš od toga, mnogi odmah pomisle na materijalno. Imali tu neke financijske satisfakcije, imali tu neko... Imali. Pa naravno da ima, ali... Ne mogu kažem da je to skromno, dosta više uložiš u sebe. Nije poenta u tome, mislim, ja bar ne gledam to na tako, jer ako uđete u suđenje, bilo koji poziv, ako uđete samo zbog novca, to je moje razmišljanje, naravno, mnogi imaju druga razmišljenja i mogu da argumentuju na to što ja sad govorim, ali ako zbog nečega, nešto počnete da radite samo zbog novca, teška je vjerojatnoća da ćete nedostaviti, u stvari ćete, postoje ljudi, naravno, ali morate da volite to što radite. Bar se ja vodim time, znači moraš da pokažeš emociju ka tome da bi razumeo to što radiš suštinski, da bi razumeo i postigao rezultat. Kažu da oni, one sudije koje stave novac u džep, u stvari kvare sudije kao apsolutno. Sudije. Da, pa, kvare pogled na... Na generalno, sudije. da. I ljudi bi se iznenadili, mnogo je glupo meni da pričam o tome uopšte, da li su pošteni ovakvi, onakvi. Činjenica je da u svim sferama i sporama društva postoje ljudi koji ne gledaju, kažem kao ja, ali koji ne gledaju na isti, na neku stvar na isti način. Ali dosta je mnogo više na listama poštenih sudija, čestitih sudija i onda dovoljno da se desi jedna glupost pa da svi pričaju kao sudijama o ljudima u crnom, ali to je prosto tako, to je takvo zanimanje i to mora da nosiš. To ono s čemu sam malo pre sad pričao, to moraš da nosiš sa sobom. Kad naučiš to da nosiš sa sobom, više ti nije teško da izađeš na teren i da donosiš odluke. Ali to možda primjeniš na život. Generalno sve sfere života ti se prelamaju kroz to, ti naučiš neke stvari, naučiš taj pressing, taj pritisak. Kad odeš na posao, prvo pogotovo mladi momci, kad odu na fakultet, pa sad oni imaju tenziju da li će, kako će da izađu na ispit, ja im garantujem da će lakše da izađu na ispit, da će bolje da odgovaraju, da će s ljudima bolje da komuniciraju, jer suđenje je socijalna inteligencija i emotivna inteligencija, sve se to uči. E sad, da li bi psiholozi sa mnom se sporili, da li to možda naučili ili ne, ali ja verujem da može. Znači, mnoge stvari čovjek može da napravi dokle god on to želi, koliko god u sebe uloži. E, to je ono što bi ja voleo da ljudi shvate da kao fudbalski sudija radiš na svim sferama svoje ličnosti. Jer moraš to što donosiš na terenu, donosiš i van terena. Ako želiš da budeš uspešan, naravno, ako želiš nešto da radiš, ofrlje, ovlaš, koju god reći da upotrebi, nema potrebe da uložiš u sebe, to prosto radiš zbog tako nečega da bi samo radio. Ali ozbiljne sudije, pored toga što rade kao sudije, rade i drugim sferama svog života. Ozbiljni su profesionalci, porodice naravno, i onda to sve, organizacija vremena, to te sve uči nekim stvarima kojima sazrevaš kao ličnost. Da se ne ponavljam. Ja sam pitao oko jedna stvar. Slobodno. Početak, eto ta neka posljednja, kako mi to nazivamo, Beton Liga do prve Lige Srbije. Da nam ukratko ispričaš samo tvoj put i neke tvoje nedaće s kojima si se zatekao i možda neke lepe momente. Da, još jedna stvar kod suđenja, a baš u skladu s ovim pitanjem, koja je onako krajnje, kako ga kažem, po meni pozitivna, jeste što moraš da projektuješ vreme. Kad kažem projektuješ vreme, ne mislim na ono dnevne obaveze, mislim i na to, ali najviše na godišnje planove. Jer ko želi da se bavi suđenjem, neće ništa dobiti preko noći. I nije preko noći. Mi živimo generalno sada već manje, ali prelamalo se u prošlosti da je dosta brzo vreme, preko noći se ostvari ovo ili ono, to nemojte da očekujete od suđenja, to nećete da dobijete. Ali samim tim ovo je nekako onako iskonski kvalitetno. Ako želiš da dođeš u prve lige, ti moraš znaš da moraš sigurno 8, 9, 10, 11, 12 ili 15 godina da radiš ovaj posao na najbolji mogući način. Nema odstupanja. Daš sve od sebe, bukvalno deceniju. Ok, desi se i ovo i ono, ne možeš da budeš najbolji. Kao i svi ljudi na svijetu grešiš. Bitno je da je ta greška nije došla namjerno i da je došla prosto, desila se. Da nije posljedica onih nekih drugih odluka, ali su godine, to je proces. To je proces. I kako taj proces traje, tako sazrevaš, rasteš, postaješ bolji, učiš mnogo, napreduješ kao ličnost. Da bi napredovao na tim poljima, da budeš prepoznat, da dođeš na neki rang, ti moraš da napredeš kao ličnost i kao sudija. Ne možeš ti sa opštinske, sa, ne znam, ili pete ili zone, da pređeš na prvu ligu i da misliš da si sudija. Ja dan danas za sebe, zaista, bez imalo lažne skromnosti, ne mislim da sam još sudija u pravom smislu da reći. To mogu da kažu internacionalci, oni koji su prošli najveće spore ovog sporta. I to je prosto tako, znači svakim danom učiš sve više i više i više. I čovjek tek kad shvati koliko u stvari ne zna, koliko ima prostora za napredak, tad može da postigne neki rezultat. I da se sad vratim na tvoje pitanje, da. Ta 2012. krenuo sam,
opštinska liga je bila u pitanju. U principu na 2 ili 3 godine sam se dizao na više rangove. Bio sam godinu i po dana na opštinskoj, 3 godine na Sremskoj ligi, što je danas poznat kao, kao peta liga. 2 godine na zoni, to je 4. liga, 3 godine na Srpskoj ligi, što je 3. Evo sad, jesena sam dobio priliku da ukazano mi povred da sudim prvu ligu Srbije, što je već, kažem, profesionalni rang, zapravo je 2. rang po kvalitetu u Srbiji. Pardon, izvinjavam se. Tako da, to je dosta trajalo, bilo je svega, bilo je lepi, bilo je ružni momenata, bilo je grešaka, zaista, bilo ih je i bit će ih. Ja uopšte nemam zabludu da ih neće biti, bit će ih. I promašit će se i penali, crveni karton, i to se dešava. I golman pogreši, i štoper pogreši, i napadač pogreši, i trener nekad sastavi pogrešno tim, i iz uprave kluba pogreše, dovedu pogrešnog trenera igrača. Greška je sastavni deo sporta. E sad, kod suđenja, ono što ljudi treba da znaju, naše greške su najučljivije. Jer se odmah ulazi u to, evo ga pogrešio, da li zna, da li ne zna, da li je zbog ovog ubeđenja, onog ubeđenja, da li nekog voli, da li ne voli, ali prosto je greška. E sad, kad stvorite neki integritet, kad imate neki kvalitet i kad vas ljudi upoznaju, kada već znaju ko ste i šta ste, te greške možete da akumulišete u smislu, ok, desila se, idemo dalje. I meni se zaista desila greška pretprošle sezone, da nisam dosudio kazneni udarac. Mislim, sudije su dosta onako, koji svi ljudi, ne volimo da pričamo o svojim greškama, ali greške te uče. I to ljudi treba da znaju, da greške uče ljude da budu bolji. Ne možeš da postaneš bolji ako nisi negde pogrešio, pa tu grešku zanemario, znaš zašto si pogrešio, uđeš u samu srž, analizu problema i ideš dalje. Tako učiš. I desno mi sam promašio, zaista sam promašio kazneni udarac, nisam ga dosudio jer nisam najbolje video, nisam bio najbolje postavljen. Okružilo me 5 igrača odmah, jaj ti ovo ti ono, čist penal. Jedan igrač je samo prišao, on je bio kapitan te ekipe. Prišao je i rekao, znam ga, slučajno idemo dalje. I bukvalno idemo dalje. I to je to. Pričali smo o mladim sudijama, o tome kakve treba da budu. I one sudije koje se odluče i koje dođu, koliko je to u stvari skupa robota i šta je potrebno da bi bio sudija i koliko u celoj toj priči, pošto postoje Fudbalski savez i svakog grada i postoje Fudbalski savez Srbije, koliko oni u stvari pomažu? Da, u principu, teško i mora dosta se ulaže u sebe. Ali ništa na svetu ne možete da radite ako ne uložite u sebe. Da li je to vreme, da li je to novac, nije važno, vi morate da uložite u sebe. Prevashodno je ovo finansijski deo, ali i onaj vremenski i onaj psihološki, da se pripremite za to, i ne možete da uspete ako ne uložite. Postoje neki retki srećnici koji su uspeli bez toga, ali oni su retki. Jel da? Nisu svi. I morate da budete spremni da je to jedan korak koji traje i uvek traje i nikad neće da prestane. Ali po meni je to lepota ovog svega. Zašto to? Zato što vi ulažući u sebe, u stvari, više dobijete nego što ulažete. To je poenta cijele priče, sad ću da objasnim. Ne možeš, kad odeš da želiš nešto da prodaš, se baviš nešto, ti moraš to prvo da kupiš. Ti tek kad kupiš to nešto, recimo kad si preprodavac ili se baviš trgovinom, ti tek to kad kupiš i uložiš nešto u to, pa ti obradiš proizvod ili šta god, ti možeš da ga prodaš na tržištu. Tako i kao osoba i sa ljudima, generalno. Skupo je donekle. Ja mislim da se može postići, može se. Pa jest, imam, finansijski je skup. Kolika je cena? Kolika je, jel? Popačke koje se koriste, dresova... Pa svi koji su igrali fudbal znaju to. Svi koji su igrali fudbal znaju to. Vi u principu... Nema nikakve razlike u popačkama koje koriste sudije? Nema, naravno da nema. Naravno, ja to znam, ali možda nema. Da, naravno da nema. Mislim, ima u smislu kvaliteta kopački marki, proizvođača i toga, uvijek možete da nađete na tržištu jeftinije i skuplje, ali kopačke su kopačke. Dres je dres, štucna je štucna, trenerka je trenerka, torbe u kojima spakujete te stvari su i te torbe, su ima ista, jel? Samo na tržištu možete naći jeftinije ili skuplje. Manje više to je sve to, pišteljka, kartoni, zastavice, sve što vam treba, sve vi to negde pa. E sad negde savezi to poklanjaju, negde ne, zavisi kakve su finansijske prilike, da li se može to da se postigne, da li ne može. U principu treba da bude, ljudi treba da znaju i treba da budu spremni, oni koji žele da se bavim pozivom, da moraju da ulažu u sebe. Vi imate i finansijsku povrat u svemu tome kroz utakmice. I u tom nekom smislu ovo jeste honorarni posao jer ste plaćeni po učinku. Odete da odsudite, dobijete tu neku određenu dnevnicu koju vi suštinski možete da pokrijete ta ulaganja. Suštinski možete, samo je na vama kako ćete s tim novcem da rukovodite i da li svojim bavite zbog novca ili ne.
To je osnovna suština ove priče. E sad, ne treba očekivati da će neko nešto da vam pokloni. Neće niko ništa da pokloni, sve moraš sam da zaradiš. To je uvijek tako bilo, uvijek će tako i biti. Nema tu sad, ne znam, nijakakve velike filozofije, ali kad pričamo, na primjer, o tom finansijskom delu, koliko čovjek treba da uloži sebe da bi bio fudbalski sudija, to je jedna strana medalje. Druga strana priče jeste od toga, ja uopšte ne gledam to, na primjer, na taj način. Sad ću pokažem kako. Ja sam dao taj finansijski del, sam dobio mnogo više. Mnogo više. Znači, sve to što se uloži, vratiš na drugi način ako želiš da razmišljaš na taj način. Način na kako ja reagujem danas na probleme u životu i na način na kako bi reagovao da nisam fudbalski sudija su dve različite stvari. Znači, bukvalno dve različite stvari. A to mi je suđenje dalo. Način koliko ljudi sam upoznao, koliko sam drugarstava, prijatelja stekao. I to su neka životna prijateljstva, ali zaista to mislim. Ti ljudi s kojima se ja tu družim su ono postali deo svakodnevnice. Način na koji krajnjem pozdravlje vi trenirate svaki dan. Ili svaki, zavisi ko kakav plan ima i treba. Ali u principu svaki dan ako želite ovim ozbiljno se baviti. I to doći ćemo i do toga da to ljudi isto dosta ne znaju. Uložite u svoje zdravlje. Dakle, to sve što finansijski uložite, to su financije. To je u redu. Pokrećite to. Ovo što dobijete s ove strane je nešto što ne možete, ne može niko to da vam da, niko da vam pokloni, ne možete da kupite. To morate da stečete, da stičete vremeno. I to je ono što bi voleo da ljudi shvate. Poštovanje koje steknete kada odete, sujite, kako treba. Pa kada to radite dugo vremena, pa kada vas ljudi prepoznaju na ulici, pa poznaju vaš integritet, poštenje, čast. I to nešto znači. Prepoznaju vas i na ulici. Nije sad da ja nešto patim ili da druge moje kolege pate od toga. Niko ne pati od toga, zaista ne. Ja volim da kažem da su sudije diskretni heroji. Jer ono što mi radimo za fudbal, to se jako retko vidi. Da se vratimo u priču, svi vide naše greške. I zaista je tako. Ali mnogo dobri stvari ne vide. Jer se od nas očekuje da pogodim faul, da pogodim žuti karton, da pogodim crveni karton, kazneni udarac, da to sve pogodim, ali vođenje utakmice je nešto što ljudi ne vide toliko i koliko mi dajemo utakmici brzinu, dinamiku, suštinu, esenciju, a to je ono da razumemo fudbal, da smo svi došli odavde i mi zaista znamo dosta o fudbalu i dosta fudbala znamo i pratimo i volimo to. E to je ono što isto ljudi koji bi voljeli da dođu, zato uvijek sa bazirno to koji bi voljeli da krenu, jeste da znaju da neće biti prepoznati kao Cristiano Ronaldo. Nijedan sudija neće nikada steći status jednog fenomenalnog igrača. Dakle, će morati to nekako da donosi u sebi, ostale sudije, kolege će znati šta je on napravi, kako on to dobro radi, ali i to je deo sazrevanja i to je jako, jako pozitivan proces po meni, jer ako nešto radite dobro, nema potrebe i da vas neko krajnji da vas hvali i da vas prepoznaje. E sad, što se tiče Cristiano Ronaldo, postoji i tu Pierluigi Collina koji je isto tako bio to je dobra stvar, na primjer, on je jedan od prvih koji je počeo da snima i reklame. Koliko je on ime stekao i koliko on znači ovom pozivu, bez uvrede prema, da kažem, kolegi Collini, on nikad neće biti Cristiano Ronaldo. Je li tako? Cristiano Ronaldo, Maradona je Maradona, fudbal se igra zbog njih, to je poenta priče. Fudbal se igra zbog igrača, odnosno zbog navijača koji dođe da gledaju te igrače. I mi to svi moramo da shvatimo, ne igra se zbog sudija. I to mi razumemo. Može li fudbalski sudija da bude neko ko nije došao iz sveta fudbala? Da, može. Ređi je taj put, dosta ređi, ali naravno da može. Naravno da može. Jel si ti možda za tvojih 10 godina imao situacije da si upoznao takve ljude koji su ostali u fudbalu? I ako jesi, koji su se sportima prebavili i kako su se snašli? Pa ne, nisam razmišljao puno o tom, iskreno ti budem, nisam puno ni propitivao kolege sudije o tome. Jer u suđenju ti imaš jednu, to jeste fudbal, ali imaš neku drugačiju dinamiku gledanja na taj sport. I onda nije pretarano ni važno da li si se bavio ili nisi. U stvari nisam nikad, nijednom kolegu čak nisam ni pitao da li se bavio fudbalom. Imaš li fudbalski klub za koji navijaš? Ne. Ostaću neutralan na ovo pitanje. Da se vratimo na treninge fudbalskih sudija. Kako izgleda jedan tvoj trening? Da. To ono što ljudi manje znaju. Mi nismo ni... Jesmo i nismo, ali više nismo nego što jesmo prepoznati kao neki vrhunski sportisti. Ali ja kad vam kažem da među sudijama postoji
takvi sportista koji bi, svaki igrač bi im pozavidio njihovoj fizičkoj spremi, ne bi mi vjerovali. Mi imamo treninge 365 dana nedelju, godišnje, izvinjavam se. I to je tako. Planovi se kroje, postoje neki makrociklus, imamo mi sad, to je jedno izuzetno pozitivno promjena Fudbalskog saveza Srbije koji je uveo ove godine, dobili smo fitness instruktora koji nam na nedeljnom nivou šalje treninge. U smislu, ako želimo njih da se pridržavamo, ako nemamo već svoj plan i program, koji opet, ljudi koji imaju svoje planove i programe, njemu šalju kako rade. Tako da, praćeni smo, treniramo, moraš da znaš da 5 do 7 treninga nedelju moraš da imaš. Je to naporno? Treninzi, posao? Jeste, pa jeste, naravno. Da nisi oženjen? Nisam oženjen. Ali imaš? Imam devojku, tako je. Posao, suđenje, porodica, devojka, kako ti to sve staviš sebi, pošto se suđenje subotom i nedeljom, vikendima? Jeste. Kako ti, jel se nekad doživio da ti, ne znam, devojka, otac, majka ti kaže, i treba idemo negdje, ti kažeš ne mogu, moram. Kako nisam? Sudim tamo i tamo, kako si ti osjećao u tom momentu, jel ti bilo nekad malo? Pa jeste, ali važna ti je podrška porodice u svemu tome. Sve što radiš, generalno, moje mišljenje je da moraš imaš podršku porodice. I porodice, sve ovo lepo. Porodice nekako mora bude na prvom mjestu i da tu bude harmonija da bi mogao da radiš ovo. Jer ako moja porodica ne razume to s čime se ja bavim, to je samo muka i meni i njima. Da oni puno trpe. I onog momenta kad sam ja odlučio da se bavim suđenjem, oni su morali negde i da shvate da mene vikendom nema. Ja vikendom nisam dostupan. Što su roditelji rekli kad si rekao, nemoj se baviš time, to su mi rekli, šta će ti to u životu, koji svi što bi rekli danas, tamo te vijaju, viču, pozdravljaju ih na sve načine. Ali to je ono što je samo površinski kad ljudi gledaju i žele. Mislim, ne vide, opet kažem sve ovo što sam malo pre pričao, koliko je to meni dobro donelo i na primjer koliko me sad podržavaju. Kažem opet, ne mogu kažem da su oni bili protiv toga, se ja time bavim, kao i svaki roditelj želi svom detetu dobro, dali su podršku, ali kao svi ne razmisli, jel želiš, jel možeš da uskladiš sa obavezama na fakultetu, standardna priča, ali evo, poslednje, ne znam, 4-5 godine se nije desilo, me nisu nazvali posle utakmice, kako je bilo, kad je sledeće ili četvrtkom, sredom, kad nam izlazi delegiranje, gde si delegiran. To je prosto isto proces koji se vrlo brzo... Dolaze na utakmice. Sve ima svoje, kao i ovi treninzi. Ljudi misle suđenje vikendom, ok, nama je utakmica vikendom, ali utakmica je finalna prestava, kao end game, to je to. Ti sve što radiš nedelju, moraš da prikažeš na utakmici. To i fudbalerima, manje više, igračima, trenerima, sve ono što pripremaju toku nedelje, oni moraju na utakmicama pokažu. To je samo završni 2 sata, to je ti 90 minuta sa poluvremenom, kažem, sve okvirno oko 2 sata. Ti u toku nedelje moraš da uđeš mnogo više. Znači imaš treninge, imaš pripreme, imaš sve. To isto ljudi ne znaju, mi se pripremamo za utakmice. Da li kroz fizičku pripremu, ovo što spomenuo treninge, naporno je, jeste, treba da izdvojiš vreme i za trening, i za posao, i za porodicu, i za sve, tako svaki dan, ali tu se stekne neka vrsta rutine, naučiš da organizuješ sebi vreme, prosto odrediš prioritete, šta mi je važno, šta nije i tako ideš kroz život. I ja nisam ni prvi ni posljednji, prosto tako je uvijek bilo, tako će i biti. Sudije još uvijek u Srbiji nisu profesionalci i to je to, znači moraš se nešto da radiš pored toga. Prosto je to činjenica i to je dobro. Mislim, dobro. Dobro zato što posazrevanje ličnosti, kao ličnosti da nauči kako da organizuje sebi vreme. I to je jedan pozitivan aspekt ovog posla koji je meni donao tu stvar. E sad, to je samo fizička priprema oko treninga. Sredom, na primjer, konkretno nam na prvoj ligi izlazi delegiranje. Na drugim ligama, da li sreda, da li četvrtak, nije važno, do četvrtka se uglavnom manje više zna ko gde sudi. Nije ono uvek, ono, nekad je ranije bilo i po nekoliko nedelja da se zna, ne, uvek je, znači 2 dana pred utakmicu najkasnije i ti onda krećeš pripremom utakmice. Sve što si fizički se pripremao, to je fizički, to ne samo te nedelje, toku cele sezone. E sad ideš psihički na pripremu utakmice, ljudi ne znaju, mi pripremamo... Ne treba, hvala. Psihička priprema utakmice je sastavni deo ovog poziva. Sastavni deo ovog poziva i... Mi kada dobijemo, kada izvučemo da imamo gde sudimo, pripremamo se, ljudi ne bi verovali, dakle, taktičku pripremu ekipa, da bi mogli taktičku pripremu našu za tu utakmicu, čak i suđenjima taktiku, verovali ili ne. Ko su problematični igrači, raspituješ, ako nemaš video snimke, zoveš ljude koji su njima sudili, ko je potencijalni problem, ko bi mogao dobije žuti karton, ko ne, da li trener vrši pritisak na ovaj ili na onaj način, da li kad izvode korner idu na prvu stativu, na drugu stativu, gde, da li se čupaju, da li guraju, da li lakti, jer priprema ti je sigurno 50% utakmice. Neka zaboli glava svega toga? Ne.
ja volim ovo. I ja sve to što radim, radim zato što volim. I što više tih informacija izvučem u utakmici će mi biti lakše. I stvarno, ono kad kreneš da sudiš, ne baviš se time i misliš pa stavi filozofiraju kakva crna priprema utakmice, pričaju ti tamo neki uspešni ljudi da je to ovo, da je to ono i ti veruješ i ne veruješ. I onda stvarno odeš prvi put da pripremiš utakmicu, pripremiš sa kolegama, podelite zone odgovornosti. Mi pred svaku utakmicu imamo sastanke, sigurno, evo, to smo mi bar na prvoj ligi, tako i na srpskoj, pa i na zoni to sudije rade. Sat i pol ili dva pred utakmicu, osim što treba dođemo sat i pol pred utakmicu, mi još sat i pol ili dva provedemo samo kao sudije u pripremi naše zone odgovornosti, naše komunikacije i naše timskog rada. Ali priprema naša već mora da bude spremna, taktička priprema ekipe, da znamo ko je problem, ko nije, šta može da se desi, šta ne. I onda ti kad, na primjer, staneš, kad se izvodi jedan korner, mi stručno kažemo udarac iz ugla, i kada vidiš tu dva igrača da se gužvaju, ti ne moraš uopšte njih da gledaš, ti si već izvukao informaciju iz glave, pazi dvojice, smiriti se, gledamo se. I to je to, a ne moraš uopšte da gledaš u njih, jer znaš da su ti oni potencijalan problem. Ima jedna dobra anegdota koja je nama na jednom seminaru, Milomar Ristić, ako je u široj javnosti nije poznato, ili ne fudbalskoj javnosti, to je čovjek koji je Miloradu Mažiću mahao finale Lige šampiona. Imali su, ne znam, to je bila osmina ili četvrt finala Lige šampiona, nije ni važno. Paris Saint-Germain je igrao protiv Manchester City-a, čini mi se da je tako bilo. I Milovan je pripremio sebi utakmicu gledajući kako, koliko puta napadači obje ekipe ulaze u ofsajd zamku. Kako odbrane igraju, on kao mahač tako priprema sebi. Kako oni igraju offside zamke, da li igraju, da li ostaju iza, da li se kreću i koliko napadači često upadaju. Pa je onda tražio iz prethodnih utakmica te dve ekipe međusobnih duela kako se ponašaju taktički i zajedno. I sad imamo situaciju, to je još pre VAR-a bilo, ja sećam na seminaru, nam je baš to dobro pričao i to mi je bio onako reper zašto je važno pripremati utakmicu. To je malo onako preokrenulo celu sliku o tom. Imamo situaciju da je Nolito skroz, znači sa suprotne njegove strane, tamo kod onog drugog auta, ušao u offside zamku, ali on nije bio siguran, kao i često, ne možeš da vidiš, mislim, to je delit sekunde, da li je bio u offside, da li nije bio u offside-u. Mislim, niko ne može da ti kaže sad, kao i ja, da li sam pogodio penal, da li nisam, tek posle kad vidim snimak, često se, jesam, nisam, greška, može se desi, naravno. Nije bio potpuno siguran da li ovaj bio u offside-u ili nije. Ali izvukao informaciju da u 9 od 10 situacija Nolito nije u offside-u. Prilikom pripreme utakmice. Znači u 9 od 10 on nije u offside-u. Verovatnoće da je u tom momentu, dakle kod tog jeste nije, jer to ono izvlačenje. To svi koji prate fudbal vide danas na VAR-u koliko je to teško sve. Zamislite na terenu, vi morate u 0,01 sekundi donesti odluku da vidite da li ona je izašla, da li mu je ostalo koleno, pete ili ne znam, ovom rame. I teško je, to je jako teško proceniti. To su zaista bukvalno milimetarski precizne oči moraju da budu. I on je izvukao prilikom pripreme 90% situacija, ovaj nije offside i prosto ostalo mu je ta informacija u glavi, zastavica dole, pogodak priznat, snimak gledaju kasnije, nije bio offside. Da nije pripremao, možda bi povukao, možda ne bi, ali svesno je doneo odluku na osnovu pripreme utakmice. E, toliko je to važno. A koliko ti na jednoj utakmici pređeš kilometara? Da. Pa, to je isto jedan deo ulaganja u sebe. Kad kažem ulaganje, mislim na primjer na one spravice koje prate kilometre, fitness satove, i to važno je da ih imaš da bi mogao da projektuješ sebi i treninge i svašta nešto. U principu ne manje od 8,7, 8. Moje utakmice su tako i to nije neki, to je solidan rezultat. Između 8 do 10 kilometara, neki što malo i bolje trče, oni pređu 11 i 12, ali u principu sudije su negde koje bolje trče, generalno su nam 8 km, 8,5, 9, 10 km, meni većina utakmica, kažem, bude iznad 9, 9,5 km, većina. Bar ovo što, ako, koliko to može precizno da meri, ja verujem da može, tako da moraš da budeš spreman na to, da. Tu smo već nekih 40 minuta, ja to napravim najavu, kaže mi, šta bi poručio, šta bi ostavio kao svoju poruku za one koji hoće da se bave suđenjem i za one koji može to hoće samo da gledaju ili oni koji pozdravljaju sudije, šta bi rekao? Da, pozdravljaju, da. Završna reč, prosto generalno u duhu ovih praznika i to je da budemo tolerantni jedni prema drugima, da razumemo koliko ljudi ulažu u sebe i u neki proces i da to nije sve tako jednostavno. Najlakše je da upotrebimo u staru srpsku reč hejtovati. Šta ljudi rade? Treba se postaviti na jednu stranu, stati ispred licem, imenom, prezimenom, obrazom i reći da ja to radim. Ja to radim, pogrešio sam ili doneo sam ispravnu odluku.
u bilo kom pozivu, po takvi suđenju, i da to ljudi moraju da shvate. Najlakše je reći on je ovo, on je ono. Ja ih pozivam, stanite vi. Ne kažem da lako, ne kažem teško, možda bi bili uspešniji. Ali samo treba zauzeti stranu i onda kad znaš šta braniš i šta napadaš, onda možeš već malo da pričaš. I da pričamo prosto argumentovanije, tolerantnije, da razumemo koliko ljudi ulažu u sebe, u svoj proces. Opet kažem, sudija nije lako, ali je lepo. To je jako lep, lep poziv. I nijedan sudija to koji krene ne može prve dve godine da shvati. Zavoli to, sve je to lepo, ali kad god to ode, ja ovi će mi vama, ovi će mi tamo, ali to je samo jedan deo procesa. Ja kad kažem da ja više ne čujem publiku, ljudi mi ne veruju. Znači, uopšte mi nisu u fokusu pažnje. Naučiš se koncentraciji, fokusiraš ono što je važno, to je nevažno. Generalno, svrha jeste da naučite, da odvojite šta je bitno od onog što je nebitno. To što je publika, publika, ona je tu. I ona treba da bude tu. I što ih je više, to je bolje, ali oni nisu u tvom fokusu pažnje. I ljudi će uvek, šta god, čime god se bavite u životu, ljudi će da pričaju. Imaće svoj komentar na to, pa mi imamo, ne znam, 5 miliona selektora i šta ja znam. Prepoznamo tek onog uspešnog. Tako da, prosto, to je nešto što mora da se nauči. Suđenje mene naučilo tome. Ja sam zato zahvalan ovom suđenju. I kad smo pričali malo pre mnom koliko treba da se uloži sve to, to je sve malo od ono što je meni dalo. Što sam stekao, vremenom i naučio. I da ne odem daleko od pitanja. Tako da, poručio bih im da... Kada sam zakucao? Češ reći ovo? Šta je ono beše bilo pitanje? Šta bih poručio mladima? Mladima, da. Mladima bih poručio, ja bih generalno voleo da neko ponutkan ovim što smo ti i ja sad pričali, da dođe, da se javi kod nas u školu suđenja, uvijek je otvoren poziv, da dođu da nauče da prepoznaju sebe. Naučit će mnogo o sebi, mnogo više nego o svemu drugom. I to je ono gdje bi ja bazirao celu ovu priču i na zašto smo ovakav intervju vodili malo drugačije ono što se očekivalo, bar po meni. Dođite da naučite da vidite šta sve možete. Hvala ti na tom vremenu. Hvala tebi.